vidimo. Koje osobi iz svog posla se divite? Svakoj ko je samostalno ostvarila svoj uspeh i traje. Svaki muškarac mora da nauči da menja pelene. U saobraćaju mi najviše smeta sve. Najveća medijska neistina o meni je da sam nadrkan tip. Da sam vladar sveta, ja bih otišao na odmor. Moj najveći životni uspeh je što sam normalan, valjda. Najsrećniji trenutak u mom životu je pa rođenje dece, naravno. Najneprijatnija situacija u mom životu bila je kad nisam znao šta da vam odgovorim. Tad mi je bilo jako neprijatno. Šta biste prvo kupili za 1000 evra? Pa razmenio bih u švajcarce. Kada bi zidovi moga stana progovorili, tada bi bilo zabavno komšijama. S prijateljima najčešće volim da se sećam kako smo nekad pili. Šta sebi ne biste oprostili? Da izdam sebe. Šta vas najviše nervira? Mrtva trka. Mnogo toga. Žao mi je kolega koje ne stoje sa dve noge na zemlji. Ko su za vas nebitni ljudi? Pa oni koje ne poznajem i nemaju nikakve utjece na moj život. Pod hitno mi je potrebno 8 sati sna.